Ok, ekipo, danas je uzbudljiv dan, stiže nam XR100. O kako se tačno solo radi neću da vam otkrivam, sklopit ćemo ga sad ovde i sve snimam. Dolazi nam Marko i njegov kolega, Marko je gazda Frogstera. Frogster je kompanija koja se bavi izradom kvalitetnih stolova na električno podizanje i slično. Tako da će XR i ceo XR setup dobiti iz toga kako zaslužuje. Raščistio sam ovde sve. Pa da ne tupio mnogo. Jo, kako se radujem. Priča. Čekaj, čekaj da redi. Ajmo sad. Tako je. Tamo ga stavim, slobodno. Evo je Marko, njemu sam vam pričao. Uglavnom, ako se pitate zašto ovolika ploča, setite se onog Samsungovog ogromnog monitora i još plus tu sa strane moraju dođu zvučnici, jer ponavljam, 100 se podiže. Mare, ajde ovako naprimo jedan kratak intervju. Kako si ti došao uopšte na ideju da osnuješ Frogster i da radiš ovo? Pa, zato što sam imao problem, ono, ja lično i sa leđima i sa sedenjem, pošto sam ja takođe za IT struke. I sedeo sam po 12 sati dnevno, bez preuveličavanja, i kada sam tražio rešenja online, sva rešenja koje su iole bila dobra su bila preskupa. Onda kada sam rešio da se bacim kutija i svega što sam zaslagao da bih postavio sebi, da bih mogao da stojim, ja sam rešio da napravim ovako nešto, i to je krenulo pre na 4 godine i sad se pretvorilo u porodični biznis, bukvalno. Sjajno, sjajno. Ovo, inače, za vas koji ne znate, ja sam dva puta operisao kičmu, diskus hernije L4, L5 i L5S1. Jedva sam se oporavio od toga, mislim, sad sam super, mogu i da skačem i da trčim, ne mogu baš sprint da trčim, to mi je najviše izeza, zbog toga sam prestao da igram i košarku i zbog toga sam svaku i ugojio, ali suština je, pošto ja isto mnogo sedim, kada budemo stavili ovaj stoj, kada budemo sve instalirali, jednostavno, ljudi, konačno ću imati taj moment da mogu da... Mislim, ja i sad imam sto na podizanju u BTS-u, ali navikao sam se na to, ne mogu da vam objasnim. Bukvalno sedite i onda kada se umorite od sedenja, kada ostavite na lagodnost, podignete se, radite stojeći, dok se bukvalno umorite da vam je teško, sednete i kad sednete kao da ste se istegli, jer praktično i jeste, ono, stojite. Mnogo dobra stvar, mnogo dobra stvar. A, ovo je tvoj, nešto mi čudan ranac. Videli ste to, kakvi sto ljudi, ono. Prodeje skupe stolovi i onda hoćete mi ukradi iz torbe nešto, ono, rad. Ok, sad se postavlja par šina, nosači, vidjet ćete, sve funkcioniše vrlo jednostavno, lepo je, uzeo sam bele nogare. Vjerojatno ste do sada zaključili da želim da sve bude u tom belom fazonu, tako da sve komponente koje dođu na to nešto će biti crne ili neke druge boje i bit će istaknute. E sad, još uvijek nisam odlučio i nisam siguran, iskren da budem, šta ću da radim sa ovim, sa zvučnicima. Razmišljam da budu beli, ali ok, vidjet ćemo, polako, idemo korak po korak. Ajde prvo sklopimo sto. Već postoje predefinisane rupe, dakle sve je ubušeno, samo slušafi. Ovo je mozak, da kažemo, samog stola. Tu se nalazi set mikrokontrolera koji rade sinhronizaciju nogu, jer u svakoj nozi postoji jedan elektromotor i još neka dodatna elektronika. I ovo sinhronizuje da se obe noge podižu ili spuštaju sinhronizovano. Ako imaju različito opterećenje, da mogu da nadomeste tako neku snagu. Eto, to je, kažemo, kompjuter za ovaj stol. Sve onako robustno, kvalitetno odrađeno. Vidjet ćete ono, može da se stavi sve i svašta i napravit ću mali test. Tamo mi tu onaj APC Whoops koji ima skoro 30 kg, još par neke stvari stavim ono 100 i vidjet ćete kako se lagano diže, spušta ono, mnogo je cool. Mare instalira sve ostale kablove i povezuje kontroler i slično. Sada kačemo kontrolnu jedinicu koja
nam omogućava da kontrolišemo sto, znači da ga podižemo i da ga spuštamo. Uz tastere za podizanje i spuštanje imamo i memorijske tastere, znači možete da zapamtite poziciju koja vam odgovara za stajanje ili za sedenje, kao i home taster koji vraća poziciju na 72 cm kao osnovnu poziciju. Imamo ove ćoškove, namjerno smo radili ovo da malo kao isprati XR priču. Vratno ćemo staviti, da, staviti, tu je nekako najbezbolniji. Da, ako stavimo sa strane, nije to to, nezgodno, onako naš mora onda onako sa strane. Bolje ovdje, bolje tu da ga stavimo, ali ovdje prilike punite, eto. Rekao sam u prošlom klipu da je APC sponzorisao bukvalno električnu letvu za sve. Mega kvalitetna, 8 utičnica, nema USB, ali ovdje nam i ne treba. I kako ja obično rešavam u ovom slučaju, zalepit ćemo i duplofanom, sad ću da vam pokažem kako to dolazi. Bukvalno kao stvoren jedno za drugo, pogledajte. I to sad nema gde, nema gde da se pomiri. Plus šta je dobro, uz to dobijete jednu mrežu koja se kači na ove ovde ovako šrafove, vidjet ćete to sad uskoro, i sve kablove koje imate bukvalno drži mreža. Da pokažemo i to. Što bi se rekao, samo treba budete specijalac. A da ne uspete da sakrijete kablove. Samo ih, bukvalno, samo ih nagurate, nema šta. Ok, aj sad okrenemo sto i da vidimo kako se on podiže i spušta. Imaš tu čast. E sad, evo kako izgleda kontroler. Šta je gotivno? Kad trebaš raditi ispod stola, ne morate se saginjeti, podignete sto. I bukvalno svako drži. Evo ga. Veš, kreći. Ra. I sad ajde kažemo da je, ajde još malo, ajde. Evo. Znači na 102. Da je ovo pozicija koja nam odgovara, stisnemo M2, ja sam uvijek stavljao M1 da mi bude sljedeća pozicija, a M2 stojeća. Stisneš M2 i zadržiš. I kad čuješ piiip, to je M2. Na home vraćaš na 74, biš li tako? 72. 72. Ajde vidite na home. Brutalno. Čekaj, možda još bolje. Da vam demonstriram to ovako. Ok, ja sad sedim, bukvalno sedim na podu. Mara, dođi vamo. E, viš, sedim na podu, stisnem M2. Ode! Tako da, narode, vidimo se uskoro u nekom novom klipu. Ukoliko nešto nije jasno, subscribe-ujte se na PC X YouTube kanalu. I obavezno posjeti link iz opisa. Tu je Frogster i pogledajte šta svi imaju na sajtu. Mega kvalitetni stolovi. Vidimo se, čas!